Moji prijatelji također će renovirati sobe sa svojim ljubimcima. Farbanje zidova nije lako. Moram da ospavam malo. Da li zaista zaspala? Chloe, probudi se. Moramo da renoviramo sobu. O ne, sama neću moći. Chloe spava kao medved, a ne kao devojčica. U redu, neću je buditi. Pokriću Chloe čebetom i uraditi sve sama. Halo, treba nam jedna kućica za pse. Odlično, kućica je već u sobi. Moram da je ofarbam u omiljenu roze boju. Odlično. Izgleda super, ali nešto sigurno nedostaje. Tačno, treba uzorak. Stavit ću otisci svojeg šapa na krovu. Da, tako već bolje. Super. A sad ću uz pomoć šablona nacrtati kost. Stavljam šablon sa crtežom, prskam ga bojom u spreju i sve spremno. A sada moram dodati police. Na njih ću staviti svoj pehari. I još ću okačiti na zid naše zajedničke slike sa Chloe. Mi smo tako slatki. I pogledajte moju garderobu. Imam šta god hoćete. Odmorila sam se i spremna da... Kiki, da li si zaista sve ovo uradila sama? Ovdje je tako super. Ti si stvarno genije. Lepota. Meni se veoma sviđa naša soba. A vlasnica izgleda srećno. Tom, smiri se, molim te. Zašto se tako loše ponašaš? Dobro, idi. O ne, šta radiš? Uništit ćeš mi celu sobu. Ova soba mi se ne sviđa. Grozne. Hoću novu, renoviranu. Jesi morao zbog toga da uništiš celu sobu? Sada moram da sređujem sve ovde. Nijedno mesto nije ostalo netaknuto. Kako si mogao tome? Jesu ovi flasteri za mene? Kako slatko. Baš ti hvala. Sad ću zalepiti ogrebotine i mogu početi sa renoviranjem. Znam. Prvo ću skloniti sve pocepane jastuke, a umjesto njih staviti kućice za Toma. A pocepanu fotelju ću sakriti iza slatkog čebeta. Da, tako već bolje. Sada moramo okačiti tvoje grickalice za nokte da se ne bi više tako grebao. Moći ćeš se penjati gore po njima kao po stepenicama, a ovaj koš ću staviti činiju. To će biti ležaljka za mog mačka Toma. Okačit ću par slika da sakrijem ogrebotine na zidu, a ovdje ću staviti još jednu ležaljku. Tu će biti mali drugar Toma. Čak sam kupila za tebe novu činiju za hranu i posudu za vodu u obliku fontane. Kako ti se sviđa, Tome? Ovo mi se jako sviđa. A vidim da si oduševljen, to je super. Za malo da zaboravim, moram još da napunim tvoj WC posipom. A neću da prljam ruke, s tim se odlično snalazi mali kamion. Super! Šta tu radiš, Tome? Ovo je naš novi drug, a ne tvoja hrana. Ne smeš da diraš Goldi svojim šapama. Tome, budi dobar mačak, ne smemo da jedemo prijatelje. Sedi ovdje i razmisli o svom ponašanju. Kako si sladak. Ne mogu da te grdim. Hoćeš da se igramo? Jess, znaš što mi se sviđa? Čekaj da završim i pokazat ću ti šta sam nacrtala, Bobby. Jel ti se sviđa? Mog hrčka ništa ne zanima. Bobby, možda želiš da te pomazi? Ne želi. A možda hoćeš da plešemo? Hajde. Ni to neće. A šta kažeš na meksički ples, a? Čak ga ni meksička muzika ne privlači. Šta da smislim? Znam! Napravit ću ti lavirint. Tamo ćeš trčati i tražiti izlaz. Sigurno ćeš uživati. Gotovo! Bobby, napravila sam ti sjajnu kućicu. Hajde da ti pokažem. Ovdje ima sve što voliš. Prošetaj se i pogledaj. Roxy se baš potrudila. Sviđa mi se ovdje. Tu ima čak i bazen. Odlično. Gde dalje? Vratio sam se nazad. Bravo, Bobby. Hajde, možeš ti to. Konačno je zadovoljan. A dok Bobby prolazi kroz lavirint, ja ću malo ukrasiti zidove. Okačit ću policu, a na nju ću staviti kućicu za mog hrčka.
A sad ću okačiti točkove u kojima će moći da trči kad mu bude dosadno. I još treba neki tobogane s kućice direktno u lavirint. Mislim da će ovo biti super. A Bobby, da li si pronašao izlaz? O, jesi. Kako si mi sladak? Ali to nije sve. Hoću da zakačim par postera. Pogledaj, to si ti. Super hrčak. Baš cool. Želim još više postera s tobom. O, da. Da li ti se sviđa? Vidi. Wow, a Roxy je super. Napravila mi je sjajnu kućicu. Svaka joj čast. O, sad mi je ovdje baš zabavno. Spreman sam ceo dan da se penjem po cevima. Baš mi je drago što mu više nije dosadno. Ali znate šta? Još treba osvetljenje da ti ne bude previše tamno. Da. A ovdje ću okačiti avion. Baš je sladak. Želim da naduvam još i balon. Tako je. Baš je lijep. Gotovo. O, svaka mi čast. Bobby, hoćeš da letiš? Da, znam da ti se sviđa. Čeri, gde ćeš? Dođi kod mene. Daj da te skinem. O, duša mala. O, tačno. Smislila sam nešto. Napravit ću ti peskovnik. Znam da mnogo voliš pesak. Mislim da je tog dovoljno. Super. A sad mi treba malo kamenčića da ogradim mesto sa peskom. O, da. Divno. I dodat ću malo veštačkog zelenila. I nekoliko kaktusa. Wow, to je prelepo. Čeri, to je kao tvoje prirodno okruženje, zamisli. Jel ti se sviđa? Što? Ne sviđa ti se? Tačno. Okačit ću ti ljuljašku. Znam da je voliš. I pošto ti se dopada da se penješ po zidu, hajde da ga ukrasim lepim biljkama. O, da, lepota. Sad je ovdje prava džungla, zar ne, Čeri? A moja gazdarica Betty tako brine o mene. Napravila mi je ljuljašku, sviđa mi se. O, mislim da ti treba bazen. I njega sam ukrasila kao tvoje prirodno okruženje, da se osjećaš kao kod kuće. Sigurno će ti se svidjeti. Sad možeš da plivaš. Vidim da ti se jako sviđa. Toliko sam srećna što sam uspjela da napravim za tebe udobnu kućicu. Gotovo? Hoću takav žele. Žele? To nije problem. Samo treba uzeti želatin, šećer i naravno vodu. Onda sve to promešati. O, da. Napravit ću puno želeja, različitih boja i ukusa. Ovaj oblik je odličan. Sipam prvi sloj. A ja ću svoj žele dodati domaći džem od jagoda. Ovako. Sad miješam. To je to. Sad mi treba nešto iz moje torbice. Veštačka vilica. Ne. Pletenje. Ne. Jao, evo ga, mog kalupa. Ovdje ću sipati žele. Jao, sad ću da kinem. Jao, moje naočare, ne vidim ništa. Dobro, stavit ću žele u frižider i potražit ću naočare. Jao, gdje sam? Tu je vruće. A sad je previše hladno. Jao. A sada mokro. Želatin? Pa ne. Bolje su gumene bombone. Ćao, medvediću. Pojeo si mog prijatelja. Izvini, Medo. Sad ću vas staviti na tanjir. I jednog od vas ću probati. Mada bolje neću. Malo ovdje i još ovdje.
Što više? Nešto nedostaje. Da, jagode će odlično dopuniti moju gumenu kocku. Vučemo. Da, ispalo odlično. A sada drugi slojevi. Lepota, još samo da ukrasim to sa jagodama. A sad ide ova ukusna krema. Ukrasit ću svaki sloj. I još par jagodica na vrh. Da, savršeno. Jao, baka se vratila. Bako, čekaj. Evo ti naočara. Jel sad bolje? Jao, hvala, Ben. Tako si dobar dečko. A kakve su to biljke? Jao, Ben i Tina su dali sve od sebe, ali ja nisam ništa gora. Paige, šta ti se više sviđa? Oho, koliko hrane. Ne znam odakle da počnem. Probat ću prvo ovu kocku. O, pa to su gumeni medvedići. Obožavam ih. Uzet ću celu kocku odjednom. Jao, raspali su se. A kocka je prazna, to nije dobro. Sad ću probati bajkino žele. O, baš je žilavo. Verovatno mi treba viljuška. Ne, viljuška ga ne može probiti. U redu, morat ću da koristim ruke. Čekajte, šta je to unutra? Bako, pa to su tvoje naočare? Fuj. Dobro, ostale samo žele torta. Kako se smešno trese. Probat ću. Žele, jagode i krema se tako dobro slažu. To je ludo ukusno. Tina, pobedila si. Pa zar je moglo biti drugačije? Dakle, sad mi se jede sladoled. A možete li ga spremiti? Naravno. Mleko iz flaše? Ne. Trebaju mi najsvježiji sastojci. Ćao, kravice. Hvala na svežem mleku. Sad ću pomešati mleko sa šećerom u svom profesionalnom blenderu. Sipat ću u kalupe. I stavit ću štapići. Dalje ću staviti kalupu u ovu posudu. I izvaditi nešto iz mog kofera. O da. Tečni azot će odmah zalediti moj sladoled. Jao, Tina, opet sve komplikuješ. A gledaj kako treba. Sad nam ne treba sladoled. Prvo ću napraviti vafle od mlijeka, brašna, šećera i jaja. Miješam. I sipam testo u peglu za vafle. Čekam malo. I dok je vafla još vruća, napravit ću od nje kornet. Ovako. Savršen oblik. Sad ću odneti sladoled u frižider. Nek se stegne. Treba malo sačekati. Mleko? Previše teško. O, imam bolju ideju. Uzet ću Sprite i stavit ću štapić u njega. A sad ću ga zalediti u frižideru. Bako, jesi li zaspala? Jao, šta? Da, zadremala sam. Hvala što si me probudio, Bene. Moj sladoled se smrznuo. A ja ću zalediti svoj. Savršen sladoled. Savršen sladoled je bio u mom djetinjstvu. Preostalo je samo da premažem svoj sladoled čokoladom. I par ukrasa da bi moj sladoled ličio na životinje. Paige će se sigurno dopasti. Ja bolje znam šta će se Paige svidjeti. Sad ću napraviti nekoliko kuglica od svog sladoleda. Ovako. Jao, sladoled je baš ukusan.
Hoćeš da probaš, Bene? Izvini, bako, zauzet sam. Jao, ne mogu da izvadim. Nisam razmislila o tome. U stvari, samo ću iseći flašu na pola. Ovako. Sklonit ću sve suvišno. I to je to. Posluži se, Paige. Wow, kako lepo. Šta je to? Baš je teško. Pa, valjda ni loše. Ups. Pao je i razbio se. Ups. Porcija je bila prevelika. O, koji sladoled da izaberem? Neka bude prase. Baš ukusno i preslatko je. A šta je kod bake? Wow, baš kao na mom crtežu. A ukus je još bolji nego što sam zamišljala. Bako, čestitam na pobedi. O da, jesi čula, Tina? Ne brini, Bene. A sada želim marshmallow. Baš je sladak, zar ne? Jao, opet nemam pojma šta je to. Ali sigurno ću nešto naći u svojoj knjizi recepata. Pita Kajgana. Mislim da mi treba čokolada. I naravno, marshmallow. Prvi sloj će biti od čokolade, a gore ću staviti marshmallow. To je to. Iskoristila sam celo pakovanje. Sad mi treba rerna. Jao! O! Ben, hvala ti. Spasio si mene i moje jelo. A bit ću pažljiva. Stavit ću kalup u rernu. To je to. Sad treba malo sačekati. Čime da se zauzmem? O, tačno. Gledat ću svoju omiljenu seriju na TV-u. Jao, kako su smiješni. Jao, šta ja da radim? O, znam. Sad ću napraviti zeca od njega. I nacrtat ću oči i usta. Savršen je. Ja ću sve napraviti sama. Pomešat ću želatin sa vodom i šećerom i dobro ću to sve umutiti. Uz pomoć šprica sipat ću ovu tečnost u slamke. Odlično. Koju boju odabrati? Ipak crvenu. Dodat ću malo ovdje i ponovo ću promešati. O da, boja je divna. A sad ću ponovo koristiti špric. Uradit ću sve isto što je prošli put. Eto, moje domaće kikice od marshmallova su spremne. Ostaje samo da ih spojim zajedno. Ovako. Divno. Jo, šta je to? Je li to Tina pravi puža? Oho, pa mislim da mogu probati malo. Jao, nisam ništa dobio, šteta. Savršena spirala. Čekajte, a gdje je baka? Jao, kakva tužna serija. Ne mogu više da gledam. O, moje jelo je spremno. Vreme da donesem to Paige. Jao, kakav miris. Oho, kakvi slatki zečevi. Kakav zanimljiv kolač i kakva lepa spirala. Nju ću prvo probati. Tako je velika. Baš je ukusna. A sada bakin kolač. Wow, kako se razvlači.
Sviđa mi se kako se marshmallow slaže sa čokoladom. Ovako, svaka čast. Oduševljena sam. Super. Jao, ovi zečevi su divni. Tako su mali i sigurno mnogo ukusni. Da, jesu. Ben, to je preslatko. Ti si pobedio. O da, znao sam. Niko ne može da odoli zečevima. Želim vafle. A šta? A vafle? Pa to je lako. Pazite se, to je zla pegla za vafle. Bu? A jel se bojite, da? A dakle, uzet ću činiju. Brašno, mleko i jaja. Sipat ću brašno u posudu. Zatim razbiti 2 jaja. Dodati mleko. I promešati to sve mutilicom. Tako je. Ovo je prošli vek. Ja imam profesionalni ručni mikser za testo. Sastojci su isti. Brašno. Mleko. I naravno jaja. Samo ću skinuti poklopac i sipati sve sastojke unutra. Zatim ću vratiti poklopac i sve to promiješati. Tako je. Odlično. Gotovo testo ću sipati u peglu. To je to. A sad ću dodati M&M's bombone. Svi ih vole. Odlično. Može se peći. Jao, meni ne trebaju nikakvi uređaji. Bit će mi potrebna samo kutlača. Tako je. Ispalo je odlično. A evo mog domaćeg džema. Od višnje. Joj, tegla se ne otvara. Što da radim sa njom? Treba razmisliti. Tačno, traka. Zalepit ću poklopac. I onda ga jako povući. Ovo? Da, baka je mnogo pametna. A sad ću uzeti kapaljku i uvući džem u nju. A sada treba pažljivo dodati kapljice džema na vafle. Odlično. Može se peći. Joj, šta se to čuje? Ovako, eto ti, eto. Kako cool. Sad ću izmrviti ove kolače. Jel bilo glasno, da? Izvinjavam se. Okej, sad mi treba Nutella. Probat ću je. Prelepo. Ne valja jesti toliko slatkog. A sada oreo kolači i mleko. Promešat ću ih pravo u tegli sa Nutellom. Zatvaram i dobro tresem. Moje testo je spremno. Sipat ću ga u peglu, tako je. Zanimljivo. O, moja vafla je spremna. Kakav miris. Stavit ću vaflu na tanjir i ukrasiti. Koristit ću sirup od jagoda. Tako je. O, baš lepo. O, i moja vafla je spremna. Da vidimo. Zašto se ne vadi? Hajde, sad ću te istresti. Tako je. Sad ću napraviti još jednu vaflu. Sipam testo i pečem. A šta je kod bake? O, a moja vafla je spremna. Miriše ekstra. I izgleda prelepo. Ostalo je samo da je pospem šećerom u prahu. A da, savršeno.
Vafla je spremna, odlično. Sad ću sipati šlag na prvu vaflu. Što više šlaga? Pa i malo sebi usta, tako je. Gore stavljam drugu vaflu. A sada idu čokoladice. Samo prvo ih treba rastopiti uz pomoć pegle. Odlično, tečna čokolada je spremna. A sad ću napraviti čokoladnu tablicu. Prvo mlečna čokolada. A sada bela zaslova. To je to. Moja Oreo vafla je spremna. Pogledajte kako je lepo. Svaka mi čast. Jesu svi već završili? Jess, vreme je da probaš naše jela. Wow, koliko svega. Probat ću prvo ovo. Šta je to tako tvrdo? Je li to koščica? Za malo da slomim zub, strašno. Okej, probat ću šarenu vaflu. Nije loša. Sviđa mi se. A šta je ovdje? Wow, Oreo vafla. Ludo je ukusna. To je sigurno pobednik. Čestitam. Stvarno? Moja vafla je najbolja. Juhu. A sad mi se jede Cake Pops. Hoćete moći? Naravno, to nije problem za mene. Treba će mi bela čokolada. Sad ću je rastopiti u šerpi. Uključujem šporet. Čokoladu treba stalno mešati da ne bi izgorela. Da, to mi treba. Sad mi treba sir. Dodat ću u njega čokoladu. I sve to promešati mikserom. Tako je. A sada treba sipati to u vrećicu za šlag. A vrećicu treba napuniti do krajeva. Da, odlično mi ide. Savršeno. Zatim ću iscediti filu kalupe. I pokriti drugom polovinom. Ostalo je staviti štapiće u specijalne rukice i onda odneti to u frižider da se stvrdne. Odlično. Budite tu, sad ću doći. A evo mojih svežih bobica. Uzet ću višnju. Samo treba nekako izvaditi koščicu. Tačno, imam iglicu. Uradit ću to uz njenu pomoć. Evo kako lako. Sad ću izvaditi sve ostale koščice. Odlično. Sada treba rastopiti čokoladu. Prvo ću je polomiti da bi se brže istopila. A da, to mi treba. I naravno treba stalno mešati da čokolada ne bi izgorela. A umjesto štapića ću staviti svoje igle za pletenje. Nabošću na njih višnje. I nakon toga umočiti višnje u čokoladu. Jao, kako slatko. Svaka mi čast. Pa dobro, a ja ću uzeti štapiće od lizalica. Treba samo pojesti svu karamelu, a brzo ću to ja. A evo Kinder jaja. I oni mi trebaju. Skinut ću foliju sa njih. A štapiće su već spremni. Sad ću nabosti na njih čokoladne jaja. Tako je. Moji Cake Popsi su skoro gotovi. Treba dodati šlag. Odlična kapica. I naravno nigde bez mojih omiljenih sirupa. Svaki slatkiš će biti različite boje. To
Super ideja, svaka mi čast. Cool. Mislim da je vreme vaditi fil iz frižidera. O, miriše ekstra. Da vidimo. O, da. Savršen oblik. Ukras je već spreman. Jessie jako voli princeze. Uz pomoć vrećice za šlak napravit ću lep crtež. Onda ću dodati šećerne perle i staviti princezu. O da, haline su divne. Nadmašila sam sebe. Jao, kakva je to buka? Ovako. Orahe ću izmrviti rukama, kao i uvek. A sad ću ukrasiti svoje bombone mrvicama oraha. Da, super. Jess, možeš probati. Wow, toliko ste mi svega spremili. Probat ću prvo ova čokoladna jaja. Sviđa mi se ovaj fil. Oho, unutra je igračka. Šta je tamo? Wow, kakav sladak prsten sa zecom. Prelepo. Sad imam čitavu kolekciju takvih prstenova, gledajte. Stavit ću ih sve. O, da, baš mi se sviđa. Pa dobro, hajde da vidimo šta je baka spremila. Baš ukusno. A unutra je višnja, cool. Wow, to su princeze, obožavam ih. Koju prvu da probam? Neka bude ova. Sad ću je probati. Kako mekano i nežno. Kome dati pobedu? Šef je definitivno pobedila. Jako volim princeze. O, hvala ti puno, Jess. A sada hoću italijansku lazanju. Počinjemo za 3, 2, 1. Potrebno je prosijati malo brašna za testo. Tako je. Sad ću napraviti udubljenje i razbiti 2 jajeta unutra. Zatim to sve treba dobro promešati da ne bi bilo grudica. A sad ću iseći testo na nekoliko istih komada. Svakom delu ću dodati neku boju da bi testo bilo raznobojno. Tako je. Sad imam testo u 5 boje. Vreme je da uzmem aparat za pastu. Svaki komad testa treba pustiti kroz taj uređaj. Da, savršeno. To nije baš lako. Umorila sam se. A sad ću iseći pravougaonike uz pomoć rezača. Sklanjam višak i to je to. Dalje ću staviti sir u svoj omiljeni blender da bi se izmrvio. Delim sir na 5 jednakih porcija i također dodajem boje. Bitno je sve dobro promešati. Šareni sir izgleda veoma originalno, svaka mi čast. Vreme je da sastavim lazanje. Radit ću to u specijalnoj posudi. Sloj testa, zatim sloj sira, zatim još testa i još sira i tako do kraja. A na vrh ću staviti sir svih boja odjednom. Savršeno, kao i uvek. Sada to mogu odneti u rernu. Stavljam unutra i palim vatru uz pomoć dugačke šibice. Odlično, zatvaram i čekam. A gledajte, da se sir ne prospe, stavit ću rendu u kesicu.
Sad ga mogu rendati. Tako je. Joj, umorila sam se. Mislim da će tog biti dovoljno. A sad mi treba specijalna pasta za lazanje. Stavljam prvo listić, onda sir. Tako je. A sad je vreme za moju brusilicu. Treba će mi mleveno meso za moje jelo. Da, odlično. Nastavljam sa slojevima. Pa i na kraju malo sosa od paradajza. I scedit ću ga rukama. Baka je najbolji kuvar. Sad ću odneti to u rernu. Samo da navijem pravu temperaturu. A šta ako budem koristila čips? Sipat ću ga u tiganj i preliti sve kečapom. A sada treba još čitosa i sirnog sosa za kraj. Odlično! Ipak nešto nedostaje. Tačno, Doritos. Probat ću jedan. Joj, kako ljuto. Dodat ću još sira da ne bi bilo toliko ljuto. A sad ću pokriti to poklopcem. Jo, ne zatvara se. Ups, sir se zalepio za poklopac. Pa dobro, nema veze. Samo ću odseći višak makazama. Tako je. Jao, ne mogu to da gledam. Moja lazanja je spremna. Ukrasit ću je svežim zelenilom. Belisimo. Jao, kakav miris. Stavit ću još viljušku ovde. Hajde, Jess, draga, probaj. Oho, sva jela su tako različita. Probat ću prvo ovo šareno. Tu je i viljuška, ali ni nož neće škoditi. Sad ću odseći pače. Wow, kako lijepo izgleda. Sad ću da probam. To je prelepo. A šta sad da pojedem? Neka to bude bakino jelo. Jedva čekam da probam. Joj, kako vruće. Probat ću. Wow, oduševljena sam. To je jako ukusno. Što je ovo? Miriše dobro. Okej, probat ću. Jao, kako ljuto. Moram hitno nešto pojesti. Bakino jelo me je spasilo. I generalno najlepše. Tako da je baka pobedila. Ja pobedila? Hvala ti, Jess. Ti si najbolja unuka.